Zar nije divna? Skoncentriši se, Kazanova. Što je sljedeće na spisku? Muzika, to je posljednje. Jao. Molim vas, stanite svi. Izvinite, gospodine, bez uvrede, ali vaš ritam je malo izašao iz melodije. Za mnom, molim vas. I 1, i 2. I 1, 2, 3. Bravo! O, jako mi je žao. Nisam htjela da ti uplašim, ptice. Samo sam došla da provjerim muziku i zvučite sjajno. Ja sam Twilight Sparkle. Kako se ti zoveš? Ja sam Fluttershy. Izvini, šta si rekla? Moje ime je Fluttershy. Nisam najbolje čula. Pa, izgleda da su ti se ptice vratile. Znači, sve je u redu. Nastavi lijepo da radiš. U redu. To je bilo lako. Pepa, zmaj! Nikada nisam videla bebu zmaja. Kako je sladak. Pa, vidi. O, on priča. Nisam znala da zmajevi pričaju. To je prosto neverovatno. Ja ne znam šta da kažem. Pa u tom slučaju bolje da krenemo. Čekaj, kako se zove? Ja sam Spike. Zdravo, Spike. Ja sam Fluttershy. Wow, zmaj koji priča. A o čemu zmajevi pričaju? Pa, šta želiš da znaš? Apsolutno sve. Pa, izlegao sam se kao slatko lila zeleno jaje. I to je priča mog celog celcatog života. Pa to je sve za danas. Hoćeš da čuješ još? O, da, molim te. Jako mi je žao. Kako smo došli ovdje ovako brzo? Ovdje ja boravim dok sam u Ponyvillu, a moja malecna beba zmaj mora da spava. Ne moram. O, vidi ti to. Toliko mu se bajki da hoće da se sruši. Jadničak, mora da ga staviš u krevet. Da, odmah. Pa, laku noć.